Belami, Cirkus M. M Cirkus, M na Radio Belami, M na Čis, južnjački književni jezik. Dobar dan, dobri ljudi. Gledi patka preko... Čekaj. Šta to po nebu klizi? To su naši mizi. Gledi patka preko nebeskih leja nosi pismo od Bane DJ-a. A unutra u to elektronsko pismo koje su mi isporučili Teslini. Ja verujem da svi znate ko je bio Tesla. Nikola Tesla. To je onaj tip što se slikao za 100 dinarku, ali bolje to nego što se Vuk Karadžić slikao za 10 dinarku, to jest za banku, a vladika Petar Petrović njegov za dve banke. Eto koliko vrede najumnije srpske glave. Važno je da se onaj pivar slikao za iljadarku, da se ja vrnem na Teslini indukovani golubovi pismonoše, koji za razliku od običnih golubovi i najveće jato i na nebu i na zemlji, Srbijici, golubovi prevrtači. E pa oni nekakvi distignu, mnogo ima u ovaj u ovo pismo vicići, tekstići, sve koji od kojega, pa kaže brat DJ Bane u daljem tekstu E-mail pisa, dešava se u jedan savremen gradski kvart. To nije frtalj od grad, ali je tu i negdje. I sad, tweetuju dvojica tipovi baš onako hard, cvrsto, umri cvrsto. I sad ti kaže jedan, abe komšo, znamo sebe tolke godine, ti li sumnjaš da ti kradem internet? Već kad tu imam posu komšo, pa na kraj pamet mi nije. Pa što si ga onda zaključao? Kaže pitalice, skitalice. Kako se vika kuma na gej svadbu? Kurkuma. Šta se desi kad žena padne niz stepenice? To ništa ako flaše pivo ostanu cele. A moj prijatelj i brat Buca, vlasnik čuvenog kafića Dutu podzemni, poslao isto bio vredan, poslao mi mnogo vicići i tekstići, kaže, priča jedan sa samoga sebe. Pa da li će priča s budali? Kaže, dremnuo sam malo posle ručak i probudim svika savu znoj, gola voda. Sanjao sam da sutra odgovaram hemiju. Srećom se ti se da je raspus i da imam 50 godine, čka mi materin. Razgovaraju dvojice ispred kladionicu i će kaže jedan, jeli prijatelj, vi ga šta radiš bre ponedeljkom kad nema utakmice? Pa idem da vadim krv. Što da vadiš krv? Pa moram da čekam neki rezultati. A i Časlav doktor bio vredan. Preko Viber pisa, ili ti pisao Vibera, pisao Vibera. Viber pisa. Kaže, šta je brzina svetlosti? Kad baba vidi slobodno mesto u autobus. I jedna ovako. Kaže, koja je veza između crnca i drvo? Konopac. I pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Ja volim cirkus M nego lebac da jedem.
Vi slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal. Jarak, jarugu, rov, rovče, jendek, šanac, brazdu, tranšeu. A možda ima ne brazde u bulevar Nikola Tesla od tenkovi, a da vame. A ovaj tranšeu koju možda najste na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, zlatni tank, samohotka, MIG, šta sve ima po zlatni, šta imamo u arsenal? Mitraljezi zlatni, da vone, sa noćni nišani, ono da. Dakle, general, admiral, doktor nauka i akademik. Evo, u uniformu je došao, nećete veriti, evo ga u uniformu, u maskirna uniforma. I došao je da radi, kad se puni utisak juče, on je inače učestvovao isto na paradu. Vozio se na onaj dron. Ali malo veći dron, pa da bome da. Dakle, general, admiral, doktor nauke i akademik, predsjednik Intergalaktičke unije, jurišnik, Miki Bukovac. Ja onako sam gledao na televizor, pomalo. Mija Kulić, a da bi cirkus mogao da cirkus liše i da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Akcija, svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara per taj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Viniki, najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Samo je u Skupštinu pojeftino, tamo se hrani, inače i Mićunovićeva baba. Nije da se fala, ali stvarno su najbolji auto, strale, uleskovac, polovno vozilo iz uvoz. Ne treba da znate više u matematiku da bi kupili najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku Milena Plastika u Vlasotince. Za sve generacije, Beni klakeri u dve varijacije, Beni, žuti i crveni, braća suptilni milicajci i sestre, puptilni milicajke, došli li na paradu policajke? U šorcići, nisam. A u šorcići nisu u šorcići. Uplašili se od kišu da malo, da. Dakle, Pendrek Efendi, Pendrek Hanume, što bi rekao da je stara Ciceron, svetski priznati najpoznat milicecolog, policecolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karaminjerolog, inače stari Rankovićevac i krcunaš. Ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan na crvenu i roznu oznu, UDB, DEBE, CIU, BIU, KGB, KOGAB, Štazi, MOSAD, DOSAD, MI6, MI 7 miliona ovci, ćurani, guske i gusani, perad i dlaka, ljuskari i krljuštari, pusog mizavci i ljigavci. Što kažete da stavra? Kod nas nema mafiozi, ima mafiološi. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u banetu, u vreću, u bane komercu, u Kumarevo, odmah pored Leskovac. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivše motela Tinu Leskovac. Odavno znaju svi vrapci, najstočna hrana jabuka, da oližeš papci, veleprodaja Grdelica D.O.O. u Grdelicu. Sam svega Mercedes i Veko kamiona glat prevoze po desetinu slona, to jest od 5 do 25 tona plus elitbe. Jogi transport, više neće bušite rupe na kaiška, dosetite miris na stari Niš. Na svi znana, jedna jedina, nišlitska mehana na dve ulice. Braće dimljeni Srbi, sestre dimljene Srpkinje. Dimene, sunčeni, kvarcovani, zatamljeni, ladovina. Nijanzirani, zagasiti, koks, prikadeni. Antracit Srbi. Favela na Garavela Ćavela, Romski četvrt, Gypsy Town, Cigana Becik, Žitan Arrondisman, Kvarto Cingaro, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, inače prvi dopisni član na Canu, to je Ciganska akademija nauke i umjetnosti, a u bivšu bratsku Hrvatsku se zove Razu, Romska akademija znanosti i umjetnosti. Šta mi rekao? Kaže, moj beli druže pralamiju, kako se zna
Kad je muškarac doživio organizam? Kad se obrne i počne da hrće. Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos Farbara, Logos trgovine, na preko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete, telo istešete i mišići sklešete, brand teretana Herkul, Ules Kovac. Znate li ko proizvodi? Skoro sve od žicu ide belu i srednju i tanku, pa Fair Steel u belu palanku, da iskoristim da pozdravim Mihajla Mikija Šofera, videli smo se danas, otišao je za Lebane. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer Mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda novica sa dva sina. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na, na tutku, na tutci. Što rekla Duda Piroćanka na prezdor, Aca Piroćanac ispravio pzder ili pzderka i po Nišavu plovi galija. Da li će razarači da plovi neki od... A te, no sad avion je trebao da uplovi u... Malo vodostege, malo je... Plit, malo... Opet je dobro, pa mogli su da mu turi točkovi, pa na amfibija da bude. Brodno sad će amfibija, te manu nišao. Zbog jučenist. A po nebo, Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare... Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo. Aj, poslije ću vam kažem šta sve radimo. Mavarničemo, šmelicamo, kurčšlusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče. A, što rekao deda Peča zvani Freud, na svi u kuću načisto lakne kad se baba plakne. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred Neu Rikverc i koji se vraćaju tud za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za Dejana Kuzmića iz Požerevac koji živi u blizu Hamburg i svi ostali vredni šoferi i momci, to su Igor, Goran, Toci, Sprivel, Milan, Aca, Tasa, Miki, Vlada, Kajlas, Drekse i Gruja. I ne verujem da niste čuli i znali, u Pirot ima jedna prodavnica zove se Šraf Shop. Dve u jedno, gvožđara i farbara. I ono, kad uđete unutra, ma kod je napravljeno od Lego kockice. Sve skockano na oku i pod ruku. Specijalna pozdrav za svi u Šraf Shop. To su Mara, Miljan, Mali, Marko, Dušan i Jovan. Nalazite upravu učionicu u Cirkus M Radio Rasonicu. A broj na to Rasoni, Radio Rasonicu, telefonski broj 257-122, zaveden u registri ovaj... kako se to kaže? Nije to mamoru, nije to rastrežnjenje, otrežnjenje. To je stanje u kojem niko ne želi, voli da se napije, ali posle toga nikako ne voli da bude u to stanje. Dakle, i za to čovjek pije, onda poslije opet da pije, da ne bi, da razbije taj mamorluk. Broj telefona na koji možete se javiti je 257-122, pozivni za Niš 018. Pa da ispričate nešto što vas je nasmejalo, nešto veselo, neku pitalicu, skitalicu, pesmicu, pošalicu, anegdoticu, ili aforizam neki. 257-122 kaže, evo, Časlav doktor, stvarno bio mnogo vredan, kaže, kako se zove švaleru Zoru, Zornjak, a kako se kaže zove mator švaler, švaleru godine, Sponzornjak, Zornjak i Sponzornjak. Bože, šta će to da se sve smisli? 257-122, dešava se u školu, u tova škola za obuku vozača, svi smo šoferi. Polaže brat romski ciganin za kola i sad pokaže instruktoru na jedan saobraćeni znak, će ga pita, ajde, kaže, kakav je ovo znak? Pa od plek. Sekundarna sirovina. Restoran Grand, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilje i basve sa roštilja. A šta je specialitet na Grand Restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojčki san. Iza njega se već naglaša puće.
jer je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstena teletina očetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolji obučak, kobasca u gradu, pa domaća jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandin Konstantinov Konak na Vinik, odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Restoran Grand u Somborsku BB, ma bulevar B, telefon 42 00 391, i akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa, Ivana, Jasmina i Vanja i najkelneri Grade, Cobi i Miki. Restoran Grand i Konstantinov Konak na Vinik. 257-122. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Jelena ovde. Jelena iz? Leskovac. Iz Leskovac. Jelena, sad sam došao iz Leskovac. Sunce, konačno. Konačno, tako je lepo vreme, baš. Izašla, deca je dva čekala da izađu u majice. To je sreća, do nebo. Pa i deca i mi da vam gledamo. I mi pa da bome. Pa da. Jelena, ima neki vic. Pa nešto secka. Nešto, gubi se signal na mobilni, Jelena. Pa nešto. A, edo, sad je bolje. Sad je bolje. Kažem, rekao ste malo prezeralno piće za otrežnjenje. Da, da, da bome, za, pa otrežnjenje, sad neko otrežnjenje na drugo, ono, nemo se ono trezni baš ovako. A da, evo kaže, pio čovjek, non stop je pio, dobro, ali je pio samo pivo. Aha. Sad i ženji, ali on jedno veće kući, i ona predi je onako, i stavi ga da spava. Mhm. Aj, prekida, Jelena. Tamo, stavi ga da spava. Aj, tu smo stali. E, stavi ga da spava. I ujutru kad se probudi, čovjek ne može da sredi. Mm-hmm. Moram da menjam piće. Žena pita, što ga? Prvo pitu, mnogo. Opet se slabo čuje, Jelena. Halo. Moram da... Aj, dobro, ajde nastavite. Znači, moram da menjam... Kaže, moram da menjam piće. Moram da menjam... E, piće. Piće, dobro. Da, a žena ga pita, a što da menjaš piće? Mm-hmm. Kaže, pa od ovog bipovo pivo mnogo bolje dupe. Jelena, slaba je veza, ali čuli smo. Važi, Jelena, pozdrav, prijatno. Boli, boli, nego. Možda ja ne znam gramatiku i matematiku, ali zato znam gdje možda kupite najbolju, najjeftiniju kućnu plastiku. Prava jedinstvena prilika, Milena kućna plastika. U Vlasotince. Ima sve što vam za kuću i oko kuću fali. Šarene, mušeme za stali, kofe, vangli i bokali. Sve dubine lavori za pranje i za piranje. Metle i potpiraljke, konopčiki i štipaljke. Saksije stojeće i viseće i zemlja za cveće. Milena plastika, u Vlasotince. Telefon 062-201-591. Milena plastika i najhit. Nabavite si na vreme providne, silikonske i čipčipkaste mušeme. Stajalno brig dešim. I Milena je još odavno shvatila da vam trebaju staze za kupatila, da se ne ljiznete. Milena plastika, telefon 062-201-591. Milena plastika u Vlasotince. 257-122, pozivni za Niš 018. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, želimo. Evo ga Leskovac. Jeste, pošto mam posao, gde ste, tu ga. Smo mi. Evo ga Leskovac. Leskovac. Pozdrav za sve slušalce. Da izdvojimo, ajde, Olju, paprikara. Da izdvojimo. Posebno mog Gaceta i Jančicu. Mnogo mi ti oko Gaceta nešto. Pa našo mi se čovek uvek, dobre, uvek. Dobri smo prijatelji, znaš. Pa koji radim kućni prijatelji? Pa kućni prijatelji. Pa pomažem se. Pa normalno. Pa to je čovek u nuždu kad ti se nađe. Baš tako. Još pa ima brkovi. A, to ne. Da, kao beograđani, da. Oni svi sa brci, bre. Ja, da, pa
ne znam ja koje će, možda ti turam na pare. Možda sad se menjaš pare, možda pa ti turim, pa. Dobro, beograđani smo. E sad, poseban pozdrav ide za Mladost, kuhinju pored reku, da kažem lepo, pozdrav za šefa, Batu, za sve njegove kolege. Mm-hmm. I samo da kažemo da je to menza studentska, menza i tako. Studentska. I toliko je gulaš lep, idite ljudi, ja će vapi, ne pitajte. Jeste, samo ja koliko znam, to je Šopov ovaj lokal. Da, ali još ga ne može nešto realizuje. Da, da. Realizuje, pa. Te, o, restitucija. Bre. Realizovalo, ali ne može ovako. Restitucija, bre. Da, pa dobro, koja da radimo, dobro rade, svaka im čas, eto, pozdrav svi, a pozdrav i za sve koji su trenutno tamo. Bane, puno, puno pozdrava. Sad su odvrnuli radio do kraja. Sad, ko zna, rekao, ja sam bila juče, ste slušali, kako nismo, pa. Znači, svaka čas i oni ga pomeriju skalicu, pošto slušam drugu, ali subotom pomeriju. Pomeriju ka zaljku, skala stoji. Da, ka zaljku i dobro. E, sad ovako, imamo sitni vicevi, puno, pa da su jedan golemi, gotovo. Aj. Kaže, došla mlada snajka i sad ona, koja je lenjava omladina, pa rečnik, čuvaj Bože, vidi se ovamo u zadrugu koja je zborivi, tako kakav im je rečnik. I sad onaće sve krva. Ti znaš li da je običaj da pereš na sve krenoge u lavor? Ona na koje sam nita i do Gradsku. A ona kaže, ne, to taj, do kolena. Do kolenca. Gleda žena emisiju, kuva, ajde, neka bude na televizor, gleda emisiju o kuvanju, sve pa se ugledala. A ovo je muž izađe, pa se našali, pa vika, ma, ja pa mislim, što se ugledalo toliko, kaže, ko da znaš pa da kuvaš. A žena odgovara, da dragi, i ti gledaš porno filmove pa ništa ne preduzimaš. Švaler, švalerka, dođe mužu, fatigu, voju, omu, najbolju drugar, a vaćevika. Žena, da te pitam, ne li mu je veći? Ne. Bolji li je? Ne. Lele, ženo, ću ga iskinom od vojbanciju. Bio ciga u vojsku, vraća se, normalno iz vojsku došao, ženjen, on je mladi, se ženio. Dobro sve, a žena se femka. Ja ne mogu, imam ministraciju. Tubre. Pa imam disteriju. Jao. A cigać, ako ukažeš da te bolim s krajnici, sve ću da ti iskršim. Minđu. U crku dolazi čovjek, vika, lele, potpuno bi ja sam mačku, grešan sam do Boga, molim te. Ne, si ti grešan. Čekaj, a kako si uspeo? Pa tako je popeno butavu u cipelu. Eksentije, dođi da čuješ kako se mačka zaštićuje na sveme izgreba. Sve ruke. Ajde, još jedan. Evo ga, vaj. Ode muž na put, poštar dođe tamo, vamo, lele, muž se vrća, on gotovo, poštar kleće na žena, vika, lele, tu i pravi se da si mrtav, ja ću te pokrijem s čašav, gotovo. On kaže, hajde, legne, to je sve brzina, ulazi muž, budala, nije, pogleda. A bre, pripada mu teško, čovjek, eti srce, napad, umre, gotovo. A muž, more, ženo, ti kažem ja jednu tajnu. Sve sam ono dija živo, ali mrtvoga poštara nesam. Da nemoj, ne ide, ajde bre, ženo, mrtvo ustane, zboriš, što te pa briga i tebe. I ovaj, ajde to man pojelo i poštar se stisnuje, pa nikako ne može. A on vika, ženo, donesi nož. Da proširim ovu rupku malo. A on odgovara, nemoj da me sečeš, probaš im puću se opuštim. Velika. Tako. Puno pozdrava svima. Da se opustimo i mi ovako malo. Puno da pozdraviš tvoju daju. Uvek nekako se zbunim, zaboravim. Naži. A da sam ja zbunjena, moram da ti kažem da ti je mnogo lepa daja. I mnogo te volim što mu mnogo voliš. To, eto, to je. To je normalno. Čujemo se. Čas, to niko ne zna, ali ja čujemo se, javno. Pozdrav. Ajde, zdravo. U Grdelica D.O.O. Vele, da vam svinje budu zdravo debele, da budu siti i krava i tele, i kokice bele,
Pilići i ćurići i mali prasići što mašu srepići. Da im se boja i težina vrati, za njimaju najbolji jabuka koncentrati. Vele prodaje Grdelica D.O.O. U Grdelicu, telefon 063 404 893. Snabdeveni su Dibiduz sa stočno brašno, prolećna i jesenja veštačka đubriva i kukuruz. A ima i cement Grdelica D.O.O. I još ovo. Džabe dostavu Leskovac, a ako naručite preko 1,5 tonu u ceo Jablanički okrug. Vele prodaja Grdelica D.O.O. U Grdelicu, telefon 063 404 893. Grdelica D.O.O. U Grdelicu. Sa svojega Mercedes i Iveco kamiona glat prevoze po desetinu slona, to jest od 5 do 25 tona, plus selitbe. Jogi Transport, čisto domaća špedicija, jer ne voze baš svud, niš Beograd i otud. Jogi Transport, telefon 063 443 908. Pozovite ih slobodno, jer čak i najveće cicije koriste usluge Jogi Transport, domaće špedicije. Za njihovi kamioni nema granice, ako treba teravi preko oranice. Jogi Transport, telefon 063 443 908. Jogi Transport. 257 122, pozivni za Niš 018. Alo? Ne transportišem. A. Dobar dan, gosen Milo. Dobar dan, gosen Šojić. How do you do smo i jesi bio ti juče na paradu? Ja sam onaj stroj, onaj specijalni. Da gazim strojku? Pa to. Ne, ja sam u gardu, sam mogo ja. A u gardu? Dobro, ali ono bi mi bio problem da prođem između ono kad su okretali puške s bajoneti, ono, a ja između da prođem i da ne trepnem. E, pa slušaj. Tu bi bio mali problem. Mali. Pa ja ne znam ko bi smeo još. I kako si se doimio? Doimilo mi se. Doimilo se. Ja volim pošteno da gledam to, mislim od malena smo gledali razne parade. Ja sam to najviše voleo, ne znam zašto, ali eto. Jel tako? Pa to znamo i svaka ta stvarnost. Ne, što se kaže ono ko vojska. Kad se sredi, kaže imate sredim ko u vojsku. Pokazali su šta znači ko u vojsku, gdje si red. Ako će da postaneš čovek, prvo ideš u vojsku. Pa da vam, onda te nauče na neki red. Brez vojsku, neće, možeš ni da se ženiš. Stvarno su bili. Stvarno su bili, gardisti su bili odlični. Mislim, sve je bilo lepo da se ne... Jedino... A s njima ni u torbu, ni u džak. I sa paprikarijom, to samo što imaju brkovi. Ako ja počnem da puštam, kad onda me razočara, belka cipelka i ja onda uvatim i obrijem. Evo ovako jedan, onako... Ajde jedan, lagani ovako, prolećni. Kopaju dve građanke repu, pošto više nema seljaci i seljake, nisu to evropske vrednosti. I sad jedna izvoli onako, baš poverikačku. Ju, kaže, vakiju mog radiše, ova pita, kaže, a je taki velik, jok, taki prljav. To je mnogo dobro. E, pa što su ti oni... To su domaće priče, domaćice. Naravno. Isto, kaže, moj milajko, nema pojma šta je seks, kaže, vati, drnda. To, pa ne, moramo da pričamo intelektualno, nećemo prizemno. Ma samo intelektualno, nikako prizemni. Isključivo intelektualno. Da podilazimo niskim strastima. I da ne kažem šta. Tako, sve najbolje, sve puro pozdravljam. Živela Republika. Živela Srbija. Normalno, bro. Da, da, da. Sad tu da se šalimo i zezamo. Dakle, ovo tvoje javljenje je bilo vrlo dobro. Služimo Srbiji. Bravo, Šojić.
Lepaki. Jes da je bilo Tojić, ali sam služio. Pozdrav. Svako dobro sve. Voljno si, voljno. Da su najbolji, najkvalitetniji, najraznobojniji odlučuje međunarodni žiri. Prvo mesto za njihovi će biti posteljine organi Astuci Peškiri i Bademantili i Frotiri. Viktorija u Leskovac, odmah pored bivšim motel Latinu. Telefon 016-281-506. Viktorija, proizvodnja, vele prodaj i malo prodaja, za svači ukus i stil, najkvalitetniji kućni tekstil. Dakle, ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija. Vrhunski kućni tekstil koji se ne sreće često, plus dolaze s pun kombi robu na lice mesto. Viktorija, u Leskovac, odmah pored bivšim motel Latinu. Telefon 016-281-506. Sve ima na internet sajt www.viktorija-le.com. Oni stvaraju novu tekstilnu istoriju. Vredni ljudi iz Viktoriju. 257-122, pozivni za Niš, 018. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Svaki dan. Evo, svaki lokošnica. Crvena lokošnica, mi joj evo na liniji. Viš kako te Belka kaže paprikar onaj. Eto, paprikar, pa da, pa čuveni smo mi po tu papriku. To je naše blago. Sušena crvena. Da, sušena crvena. Levena, tucana, ona ni za napred, ona ni za iza. Za koju ćeš da biraš, da bome, biraj koja da ti se napred ili pozadnje. Da sve zavisi od volje. Da puni, tako li beš? E, tako, da se puni, da se tuca. Ona, znaš, da, bome. U onu čuturu, ako znaš šta je čutura, pa se to tako radi. Prirodno, fino, zamera. Dobri ste. O, nikad bolje. Ovo, sunce, da vas pozdravim, malo da. Odmah, bre, živne čovek, bre. Ko da imamo sunčane baterije neke ugrađene, neverovatno. Ovo sunce, milina, bez njega nema ništa. Baš da bi mogli, to bi nam uzeli, ali ne može, ne visoko je gore. Visoko nećemo je. Da ga podsjećamo. Ne, nećemo da ga podsjećamo, to je... Uvedemo akcize na sunce, pa posle. Posle, ne možda yes. Plaći mi to. Ne, ne, ko gorivo. Ono si toliko poskupljuje, da mi si nemamo ni pojma, ono, samo ti ne sve si... Plaće skuplje, skuplje. Pa nije, skuplje. Kaže mnogo, dinar i po dva. Ma niste, dva, tri, četiri. Pa svaku nedelju po dinar i po dva to ide. Pa nakupi se. Pa i za struju, pa dobro. Ajmo, imamo Marjanoviće nešto, jel tako, konkretno? Imamo, da čujemo. Imamo. Evo, ja bih recimo, ako može, pošto imam na ovaj period 99. me podsjetio nešto može. Samo da kajem, sutra je Vasilio Stroški, da čestitamo svima praznik Oslavi, da vome ime. Da, da. Evo, pozdrav mio. Nešto što me podsjetilo na taj period ili nešto drugo, da uzem to. Pa, nije mnogo, što kažem, ko zamršeno. Zamrseno. Pa daj nešto odmrseno. Ajde odmrseno, evo. I tako sve zamršeno kod nas. Pa sve ga zamrsimo. Evo, kaže ovako, noć, a ja sam. Noć polako pada, evo mene u selo sada. Dolazim umoran iz daleka, mene nema ko da dočeka. Mašak pred vratima drema, jer unutra nikoga nema. Osušila se orah u grana, ova kuća ostala sama. Sedim ispred vrata, panika mi hvata. I kao neko me zove u tamne noći ove. Nešto kroz glavu mi leti i na detinjstvo me seti. Tu su sedile otac i mati, sećenje na njih me vrati. Vidim oca kako sedi, sa širom na glavu bledi. A majka krsti svoje ruke i priča o svoje muke. Okrenem se, ja sam sam. Možda sam usnio san, a prsti glasno poju, ne znaju za tugu moju. Ustanem i šetam sam, jer druge kuće ja nemam. Mesec žut me prati, nadu u životu mi vrati. I tako dani te idu, a vetar sve briše, i sve što ovo prođe, ne vraća se nikad više. Eto, to je malo doživlje koji sad imam tako, ali evo recimo jedan, vidim kraj da ga malo zapržimo onako. A muž i žena, prizetio se mladić i spavaju, u drugu sobu spava tašta, oni spava vamo. A tašta ne da kija, pa strašno je. Pa bre, kaže, ženo, ne može se spava do tašta, novo kija. Pa kaže, ustani, bridi, daj neki lek tamo, pa da prekine. Oda on tamo, daj joj, tašta prekine i on će dođe. Kaže, ja sam dao tašti lek. Pa koji si lek dao? Pa dao sam recinus. Lele čoveče, pa šta si to dao? Ajde, da su neka kine.
Jose Marijanoviću, pozdrav. Pozdrav, Mio, pozdrav, svako dobro. Pijeg i baba, pijeg i deda, pijug i majke i tatko, a ponudiv i prijatelji priju. A ako nešto stane, i deca popiju. Što bi rekli Italijani, pijug i ba svi, tutti, beni klakeri, crveni i žuti, beni plus, za sve generacije, beni klakeri u dve varijacije, beni, žuti i crveni, ukus koji budi sećanja, na opštu radost vraćaju u mladost. Klakeri, beni plus. Po staroj, originalnoj recepturi, na veliko, na srednje i na malečko, uvijek ima, nikad njet. Beni Klakeri program komplet, kompanija Beni Plus, ove godine slave 25 godine postojanja, tek četvrt vek, kompanija Beni Plus. Posetite njihov sajt www.beniplus.rs. Po svačijoj meri, Beni Klakeri. Samo da vam kažem, bio sam tamo, pa ono je stvarno... Beni Plus, ono je fabrika za soci u boci. I pozdrav za svi upošljeni u Beni Plus, normalno Slavka i Milicu, a i ovi tamo su rekli da svi slušaju emisiju, pa da vidimo da im, dakle, pozdrav za kompletno, ima ih puno, i pesma ide za Beni Plus. Nalazite upravu učionicu u Cirkus M Radio Rasonicu. Vi slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, sa broj telefona na koji još uvijek možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018, ako idete i ako se javljate iz neko sazvezđe, onda, pošto je nebeska kapija kod nas turena, pa šta ćemo mi... pozivi su besplatni, dakle, svi koji zovu iz svemir, iz kosmos, iz ta druga sazveđa, džabe. Neće da naplaćujemo, bilo bi glupo, je li tako? Alo. A nema ga još. A, kaže ovako, samo dijalog, kaže. Zamisli, kaže, druže, jutros mi padnu sat na patos i stade. To mi vi kaže, šta si mislio, vi kaže, se šeta po sobu. 257-122, alo. Alo, Mio, koridor ovde. Dobar dan, koridor, će stigla li je plata? A, će stigne, Mio, će stigne. A će stigne, pa dobro, će to stigne, je... Će stigne. To je bliže buduće vreme ili dalje buduće vreme? Bliže, ja mislim, bliže buduće bliže, vreme. Bliže buduće vreme. I moram, Mio, po tom pitanju više ne smijem da pričam ništa, jer... A, da li si u koren? Da, ve, u koren, u koren. U koren si, da. Da, odmah sad, nego sreće što sam s ovu stranu brda da se čujemo. A, pa dobro, inače da si s onu stranu, onda se teško bi se čuli. S onu stranu sam kao prizetko. I on žije ako klizne brdo. O, mora ga potiramo. Ma, to je. Ko je, potepasti li ni asfaltni crvi, ono? A, pa, još malo se ostavlja. E, a da, znaš šta neki zlobnici pričaju, vika, kod nas se asfaltira sa četku. Kaže, asfalt se nanosi sa četku. Zamisli kakvi zlobnici ima, pakosnici. Ovi. Pa mora da doješ, Mio, da pogledaš ovo. Da kao vidiš, toliko da tanko, pa sa četku se nanosi. Da, a i da je toliko tanko, ali je kvalitetno, ali tako? Pa, kvalitet, super. A nego ima gi ti nezgodni crvi, majkom, asfaltni? Pa ne, uvozni. A oni su uvozni, pa to je to... Uvozni, pa nemu nikakvo sredstvo da su zbiju. Pa ništa jedno prskanjavo. Jedan put da prskaš. Pa da se isprska ništa drugo. Oni imuni postali. A, pa onda drugo, primeni se drugo. Pa, možda i sa dimom sisterom. Može. Ili s vatru. Da, bre. <mi. laughs> Evo vi što, ovamo nema crvi asfalt, ni ovi što pali ova, uz put, uz autoput, što pali, što digne, ono, nema crvi na auto. Pa nema, pa nema. Rastera. O, rastera dim sve. Da. E, tako. I tako, mi moram jedan vidjeti kažem. Ajde, čujem. Da, ovi naši tata veći, to su, znači, Piroćanci, kad je bilo potom 60. nekoje godine gore u Zavoj, i prebacuju u Pirot, i sve zaposlije, ni po Tigar, po to, no. I tako, to su Zavojci tata veći su. Aha. Tako, da. I unuk, al, to domaćilić, i bio na more, i na dedu priča, i deda kaže, sine, može li me da povedeš?
kaže, vazi dedo, i odvede ga ona more na nudističku plažu. A on kaže, starac, vidi koja, pa brzo pa dograbi pamu, granu od pamu. Ali ne da uturi napred, nego od pozadi. A unu ga pita, dedo, pa kako da bude to? Što kaže, sine, ja si čuvam taj mus ramotu, ako je junak, nek udari napred. Čekaj, reci ti, udistička plaža ili nudistička? Nudistička. A nudistička, dobro. Da, bada se. Kaže, sine, ja si čuvam uz ramoto, kuje junak, yes. Nek udari napred. Bans deko. Da. Mislim, pozdrav za pozdrav, Kram Pilo Pata Borci. Super proveo u Hrdelicu. E... Napio sam se kao stoka. Ma nemoj. A ne kao čovek. Pa to obično se tako desi. Pa da, kad dobro, more. Nema, dobro. Kad se nema merka. E, može li kod Miki da me vrati? Kod da Miki, mo, vraćamo kod Miki. Da. Pozdrav. Jezde, brza hrana, hit. Al ko da jedeš lesonit? I zato dođite na pravu i sporu hranu u Nišlijsku mehanu. Za početak njupu, čorbicu ili supu, pa onda na stal slećete leće, ovčetine i jagnjeće, pa pićenci s burence, a sve to prate razne salate. Nišlijska mehana, jedinstvena kafana na dve ulice, Prvomajske i Stefana Prvovenčanog. Telefoni 018 511 111, 513 968 i 063 357 200. Svuda možda ideš i sve da viš, ali jedan je miris na stari Niš. Na svi znana, jedna i jedina Nišlijska mehana, na dve ulice, Prvomajske i Stefana Prvenčanog. I više sed nego plav gazda Zorislav. Telefoni 018 511 111 513 968 i 063 357 200. Nišlijska mehana, na dve ulice. Broj telefona na koji još uvijek možete se javiti 257-122, pozivni za Niše 018, i onda samo 257-122. Alo. Dobar dan, Miroslava. Dobar dan, Miroslave. Kako je? A, nikad bolje. Nikad bolje. Nikad. Pa dobro, znao sam odgovor. Pa da, pa dobro, ali ja da ponovim. Forme radi da pitam. Da, ovo sunce, ovo je život. Milinka. Mila, kaki. Danas, šta će nam braća Čarapani urade, ili mi njima? A pa, ja mislim da će, samo zbog oni, zbog publiku, ono, ovaj bez veze koja ne podnosila Latović, ja ne znam. Pa ne volim kad čovjek uspe. Tačno. To, mi Srbi smo takvi. Takvi smo si takvi mi. Takvi smo, dobro. Ono i Nole Đoković da dođe da vodi, tako ne zoni bi... Majde. Da. Pa baš, hvala. Oćemo nađe Manu, moramo nađe Manu neku. Ja se nisam javljao, prvog maja, navinik, Beomor. A, lepo. Pa će kasno, ja okapetam. A, da navrnem li? Da li će Mija da dođe ili neće? Da navrnem li? Pa da. Ja ne mogu se stigne, ja nisam ko... Ja, ima je neki koji svuda stižu, ali ja ne mogu. Neće, fizika. Drugi put Mija. Da, pa to. Treći put isključenje. Crveni. Crven. Znaš li ono za taštu? Da čujem. Za taštu? Da čujem. A, pa kaže, dolazi drugar kod drugara i kaže, a taj drugar, sudija bio, dolazi kod sudiju drugar, fudbalski sudija i kaže, dolazi kod njega i kaže, ženo to, žena skoči, tras, kaže, tašto, to i to, ta, skoči, tašta, uradi to. Ovaj drugar se čudio, ali kaže, šta je to? Pa kaže, brate, ja sam sudija. Oba dve imaju po dva žute kartona. Sljedeći, zna. Pa, zna se. A to isto kao na braća, dva brata bili. Da. Jednog žena slušala, drugog nije. Uopšte ga nije tretirala. I kaže, ovaj mlađi brat kaže, ali kaže, batovo. Ko ti urade, kaže, šta radi sa svoju ženu, kaže, ja, slušate, mante ne igra na vrlo diglu. Pa, kaže, brate, to taktika, ako ja. Kaže, na moju svadbu, jel ti beše dever? Pa ja, kaže, pa to. Jel odamo dole, kaže, u kujnu gde žene spremaju ručak? Kaže, pa, odno, i šta ja urade? Pa, kaže, ide mačku kako loka tamo, kaže, u jednu šerpu. Ti guvati pa go iskida glavu i baci go. E, to je, kaže, batova.
Da, ja kaže, ja to da uradim. Kaže, brate moj, sad i volu da iskidaš glavu kasno, ne vredi ništa. Još jedan pa da se ostane, moj mozik. Pa Bosano zove iz Nemačku telefonom. Alo, javlja se sin, kaže, sineke, babo ovdje iz Njemačke. O, babo, kako si, dobro sam, ti kako si, dobro sam, dobro. Kako kući, dobro, mama, gdje? Eno je, kaže, sin, čikom u krevetu. Kako bre, kaže, u krevet? Kaže, u krevet. Slušaj me, eno ti, kaže, tamo u špajz, kutija. U kutiju ima pištolj. Idi, uzmi pištolj. Kaže, babo, našao sam pištolj. Ajde, kaže, ubi tog čovjeka što je s mamom tamo. I čuje pustinu, bam, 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 tri pustinu. Dolazi, dečko kaže, babo, ubio sam ga. E, dobro, sad, kaže, možemo da razgovaramo sami na miru. Kako ti je sestra? Pa, babo, ja nemam sestru. Pa je li to Zenca? Nije, kaže, tu zlo ovdje. Traf slušalice. Prijatno je, pozdrav. Nije da se hvala, ali stvarno su najbolji. Autostrale, u Leskovac, imate star auto, trese si cvili, sve mu fali, neće upali, muku mučite s njega. Da se konačno ispune vaši snovi, polovni automobili za Evropsku uniju ko novi. Autostrale, u Leskovac, a glavni je hit, možda kupite kola na leasing i kredit. Autostrale, odmah se dizete iz kreveti, pravac u Pop Mićinu 109, u Leskovac. Autostrale, telefon 065-222-0900. Autostrale, garantuju za legalnost i pređenu kilometražu vozila i još nešto. Ako se ne poklapaju stanja, Autostrale vam kola poklanja. Autostrale, Pop Mićina 109, u Leskovac i telefon 065-222-0900. Autostrale, u Leskovac, a tamo je moj drug Boki. Jedan specijalan pozdrav za braću, Nebojša i Miloš Tribunac i za destileriju Trivolesk u Leskovac. A čuo sam da Putin pije Trivunovo, širi se glas, ma nema. Oni ne pakuju artiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci. A veprovi prasice pretvaraju u nekoliko vrste kobasice, pa butke i polutke, fileti i kotleti, bifteci i čereci na rez, sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani, odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinović i kod Tričko Mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina, gazda Novica sa dva sina. I jedan pozdrav za... A, imamo nekog. Imamo nekog za uključenje. Da pozdravim Goricu Gocku, pa Gordonu dve suzane, to firma Nelva Suliskovac. Gaje Džuven Brende Davas. A, muški Čeda, Ace, Jovica, Batakole. Na Gocku sin, ćera Maja. I tu i gazda Nenko, što liči na inspektora. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Dušan Kitanović. Dušan Kitanović iz selo Kitinci. Posle dužeg vremena, posle mjesec dana skoro se javim i da dobijem vez. A, šta da te čujemo. Da nisi bio u vojsku? Pa što na 15 dana podmaraš? Da, da. Pa, jesi i služio vojsku Kitanović? U Baba Julin Puk. Da bom, jesi služio vojsku Kitanović? Pa, zavisi. Kod privatnika, a? Tako. Bio si kod privatnika, dobro, dobro. Poznaš Čičika Peru, Petra Jončića? Kako da ne? E, pa, a onog Bobana? Kako da ne, pokojeno, Bog duše da mu prosti Srem promet. E, pa, Jončić Petar mi je prijatelj, a s ovog sam sarađivao s Bobanom. Sa Bobom, da. Ma mnogo dobar čovjek bio, to je nevjerovatno. Yes, čudo. A Dragan Bojić, pa super čovjek, pekar. Ma svi su bre ljudi dobri, nego mi malo zaurujemo ovako, samo tražimo neke
da pa nekog da mrzimo nešto. Belami. Jel te go? I Karolinu iz Gorčinci. Ona najbolji ajvar pravi. Karolina iz Gorčinci? Da. Pa nek pošalje da probamo bre neko... E pa one, sve žene kažu da dođeš u babušnicu u Gorčinci, u Sveta Petku gore, u manastir. Aha, dobro, znam gde. Da se prekrstiš. I ću dobijem. Te dobijem. Kjetanoviću, iznapričamo se. Da. Ajde da si mi... Kaži. Imam neki aforizam ako sam može. Dobro zapamtil. Ajde. Ovi grešnici se mnogo krste, pa im se ugrče prsti. Čekaj, kad se krsti? Pre krađu ili posle krađu? Posle krađu. Ne znam. Pa za to što ovi se ugrče prsti. Ovi političari se isto ogrešili, vode politiku, a pare iz banku odlaze u lopovske ruke. Kitanoviću. E, i na kraj jedan vic, mislim, pitanje. No. Ajde, Kitanoviću. Kako se pravi budala? Kitanoviću. Ja mislim da ga mnogo ima, tako da... tako da... Sve si, koji si u otiz, vika, izgleda su budale mnogo vika, drage na Boga, kad ga je toliko ima. Pozdrav, Kitanoviću. E, pa bravo. Pozdrav, ali bravo. Ne date mi odgovor. Neću ni da ti dam odgovor, Kitanoviću. Neće ti se sviđati. Daje se na znanje, na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra, pepe, vezivo ili kanap za baliranje i blago si ga čici, nove folije za plastenici, Bane Komerc, moz njih da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna koji si kako hoće za bostani jagodiča stovoće, plus mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne, plus... Ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Jedan pozdrav za autobusko preduzeće Franki, a posebno za Dragoslava iz Donju Jajnu. On je sad vozi, malo pred se avio, bio je u Turkovce, da pozdravim konduktera u autobus. Dakle, čuvena firma Franki. Samo za Hollywood ne vozi, inače svuda vozi. I jedan specijalan pozdrav za mog prijatelja i brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki još neće da se ženi, ali pritropalo je. Kus M 257-122, alo. Dobar dan. Dobar dan. E, posle duže pauze uz jedno izvinjenje, jer sam prošli put napravio neku grešku, malo sam se izražavao prema ovom tvom momku koji uključuje, ja mu se najiskrenije izvinjavao. A čekaj Dule, da nisi malo više prepio od zadrugu? Nisam, ej. Ne, mislim od zadrugu i od parovi. Nema, samo ti pitam. Gledale. Pa ne gledam ja to, nemam struju. Ne gledaš, nemam struju. Pa nemam struju, ne gledam. Ali si psovao kao da gledaš non stop. Slušaj, ja sam mu se izvinuo i sad mu se javno izvinjavam. Jer me tri puta kaže mi čekaj 10 minuta, ja čekaj. Nema, samo da ti, čekaj Dule, slušam Dule. Ovako, mora me saslušaš. Nema čekanje 10 minuta zato što je jedan broj telefona i jedno uključenje. Evo sad se isključuje, samo da objasnim, evo. Nestade. Dakle, samo je jedan broj telefona i kad neko razgovara, tad ne može normalno da ide uključenje, nego kad se završi razgovor, tad ide. Nema čekanje.
nije kod nas, niko ne čeka, jer odmah se uključi. Čeka možda da dobije vezu, to je drugo nešto. Ako čekate da dobijete vezu, to je drugo. Međutim, odmah se uključi. Nema, ne postoji uopšte da sad Miki nekog hoće, a nekog neće da uključi. Svako ko pozove, uključenje. E sad, nekom se ne sviđa što malo duže čeka da se uključi, uopšte da dobije vezu, to je problem, a nije problem na da se uključi u emisiju. Alo. Dobar dan, Jo. Dobar dan, evo, jeste, koliko put ste zvali? U mnogo puta. I, dobili ste vezu i odmah uključenje. Evo tek sad. Pa, čekaj, ali kako ste dobili vezu, odmah uključenje? Pa ja čekam kad završe razgovor i odmah zovem. Pa, pametno. Pa tako ne može, ovako ne može dok neko razgovara, tako ne može. Je. Pa da bom. Pa ja dobijem jedan put pa rekoše za pauza 15 minuta i... A doka pa da, kad ide u reklame i kad ide ovo, da bome, to je 15. Ali vam lepo kaže, ili javite se posle pesme. Sve tako lepo objašnjavamo, jer taman posla slušalci su za nas, bre, carevi. Je li tako? Pa dobro, Mio, hvala vam. Tako si je, nema to, ne izmišljamo. Dobro, ovde je Saša. Saša iz Jajnu? Ne. Nego? Iz Pirot. A, Saša Piroćanac. Piroćanac. Za malo pogrešio, doduše pa daleko je baš, ali ne za, nisam pogrešio. Pa nisam pogrešio. Se skoro javljao. A, pa dobro. Šta nikako je bio problem? Nikako, prošlu subotu ne mogu da vas dobijem, a i da rademo nešto, ja ne mogu da... Ne možeš da stigneš na sve strane. Tako je. Tako je. Saša, imali... Jedno pitanje da te pitam za tamo babušničanje, lužničanje. Da, kako dobro. Kako kažu stiropor? Kako kažu? Kažu stiroporav. Stiroporav. To je Era Ojdenić rekao stiropol. Sa L. Da. Da, oni kažu tako, imaju ti naglasak taj. Da pa, kažu žito, oni kažu žitovo, seno, senovo, a stiropor kao stiroporav. Znači sve na... Pa ako, ali razume da. Se kad kažu, je li tako? Da ispričamo neki vic. Ajde, može. Zadimljeni šumadinci. Pa ne pomenemo Shrap Shop. Pa će pozdravimo. A dobro, ajde. Kaže, dva ciganina se sretli na vašar, jedan bio brkajli, a drugari, ali nisu bili iz isti grad, nego. I ovaj kaže, kako si, brat, mi kaže, super sam. Starijeg sam, kaže, oženio, stariji, kaže, sad i on, i ja još, kaže, se držim. Srednji on počeo da se zagleđuju devojke, dobro je kaj. Sljedeću godinu se opet vide, opet kaže ovaj brkovi, nije obesio, nego brkovi na gore. Mm-hmm. Isto ga pita, uprčio. Kako je brat mi? Kaže, super oženi srednjeg. Pa sad kaže, ja još i ja on odem, stariji on i srednji, pa i mali kaže i on počinja. Kad kroz neku godinu se vide ovaj obesio brkovi, omusio se, šta je brat mi, kaže, ne valja brat mi nikako. Šta je, bre, kažu pitanje, kaže, oženi se ćerka. Pa ga kaže, dovede, a on nadarenka je majku mu jeben, pa mani što kaže jevenju, nego što obrnu mene, pa starijeg, pa srednjeg. A on ga pitao, a mali kaže, umro. Mali ne mogu da izdrži. Ne mogu da izdrži. Da. A, Bate Salev... Još jedan, kaže, ciganka molila direktora u firmu. Kaže, molim te direktore, zaposli me, bre, nemam... I on se smilovao, pa je zaposli. I na šefa kaže, da obratiš pažnju, od sutra radi. Kad ona prvo jutro zakasnila? Ovaj pita, kaže, što je, bre, šta je u pitanje? Kaže, šta da ti pričam, ciganska rabota. I duće, drugo jutro ona opet zakasni. Ovaj kaže, šta je ona opet ciganska? I on kazao na direktora. Direktore kaže, kasni već dve jutra. Kaže, ako i sutra zakasni, samo je pitaj da kaže, šta je to ciganska rabota? I ona zakasni, kaže, nema da te diram, ali dođe vamo da mi objasni šta je ciganska rabota. Kaže, šta da ti pričam, dođem od posao, deca puno, spremim, počistim, dođu na školu, dok namirim uveće decu da legnu, dođe, kaže, svekar iz grad, večera, pa uvati, pa on ode. Jao, kaže, pa taman s njega završim, dođe, kaže, dever iz grad. Čujemo li se mi? Čujemo se, čujemo. Kaže, dođe dever iz grad, pa i on večera, pa i on. Pa dođe, kaže, muž,
pijan večera, pa i on nešto promrmljavi. Ja... Da, da počistim sve, da, da si ja legnem, on se protrezni, pa ponovo. A ovaj rekao, lele, lele, kaže, pa to stvarno mnogo, ono denje, malo spavanje. A ona rekla, ma ta nije mnogo, kaže, ono denje, malo spavanje. To bilo ciganska rabota. Da, pozdravimo svi u Šraf Shop, jel tako, u Pirot. Pozdravi, obavezno svrati, pa se čujemo. Važi, pozdrav. Važi, zdravo. Ako ste rešili da sredite sve i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju. Logos trgovine plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine. Nalaje se odmah preko puta Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok kod Kape Dom. Telefon 018-45-69-77. Logos trgovine plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najjeftini u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila znaje ceo Niš, a bogami i komšilu kod stali jer nudi isključivo originali. Original GMGM. Vaš je samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela. U vezi delovi za vašega Opela. Original GM. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Prvovenčanog, broj 10, telefon je također original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Prvovenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM, plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. Ovo nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, cirkus M. Više volim cirkus M nego lebac da jedem. I još vrlo kratko ćete da slušate ovo nedeljnu emisiju Cirkus M pred sutrašnju slavu Vasilije Ostroški. Možda imamo vreme za još jedno uključenje, dakle 257-122, a da čuvene guslo gudilice ili ti narodne mrso mudilice, kaže ovako: odavde do večnosti samo je jedan korak, s terasu ili kroz prozor. Ne mog da se setim kako se drugše kaže stidna dlačica, na vr jezik mi. Kada je kondom puko, počeli su da pričaju o planiranju porodice. Razgovaraju muž i žena i će kaže muž, kaže, ženče, a da već raz promenimo nešto, kaže, da kažem pozu. A žena će kaže, važi, ti će opere sudovi, a ja ću gledam utakmicu, ću pijem pivo i ću prdim. U Leskovac postoji velelepna profi teretana Hercool na samo 5 minuta panoramske šetnje u centar grad, na više od 200 kvadrata da se zidaju mišići i ramena kod dvokrilna vrata. Teretana Hercool, ne da se teretite nego rasteretite, na preko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo i stešete i mišići i sklešete. Brand teretana Hercool prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, sve informacije na telefon 063-487-883. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Teretana Hercool, Uleskovac, prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, telefon 063-487-883.
brand teretana Herkul u Leskovac. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Alo. Pozdrav Mio Goranove. O, dobar dan, bate Gorane. Eto, malo i mi da... Malo i mi da popričamo. Da li si Gorane gledao paradu juče? Mislim, ne. Kad kažemo parada, stvarno ljudi odmah gej parada. Toliko su nametnuli da sad ne smeš da kažeš parada. Da, da, da. Odmah vuče na pozadinu. Nisam mogao, otišao bi pošto... Uh-huh. Moramo da jačamo, ovi od ozda se mnogo bre osilili. Ma ja, be, da lažnu državu. To je ko ono, priča i ti, znaš, ono, priča se. Pa šta će drugo rade političari nego da muti vodu? Da, da. Da li će nešto pametno da kaže, je li tako? Slušao sam na radiju i prenosao i moskovske ruske parade. Pa kad je Putin rekao, ura, a ono se ori, ura, ura. Oni stvarno slave jer oni jesu pobednici Rusi. Da. A da nisu bili Amerikanci saveznici da spašavaju Nemci, ovi ne znam gde bi završili. Pa jeste. Kako su krenuli? Mi više izginu smo posle od savezničko bombardovanje. Baš tako. Pa evo Leskovac. Leskovac je bombardovan od saveznici. Sav je uništen centar zgrade, ovo, no, a kao ga djali periferiju, mislim, toliki promašaj, nije Leskovac, pet kuće pa da promaši. Ma kakvi promašaj, to namerno se je rađeno još. Ovde jedan niški komunista je rekao, kaže, to ne bi moglo bez Titovog odobrenja da bombarduju. Znači, ma, jasno, jasno. Taj srpski neprijatelj. A ovaj pozdrav, ura, da? To je srpski, to je... Bogara što prošli put priča smo. Mm-hmm. Ura, ura i u sunce. Mm-hmm. Tako da i srpski narod su zvali Raja. Malo glasnije. Ja zaboravim, pa da. Malo su nešto čačkali oko ovih veza, pa nam pokvariše telefone, jer ranije sam pričao ono normalno, sad mora malo da se vidi. Mora glasnije. Da. I oni da čuju. Da, da. Tako da, ukratko, znači, sve to potiče od sunca, našeg, rak, vida, kako koga zove, i tako ljudi treba da se okreću. Evo, malo pre ste pričali kako je sunce granulo, odmah lepa volja, odmah milina, čovjeku si izlazi. Oma drugše. I naš Hrist potiče od nepobedivog sunca, on je 40. koleno Boga vida. Znači sve je to vezano sa Srbima i taj poklič nije bio slučajno, znači to je pobednički poklič. Da, Gorane, ali imaš ti da preporučiš ljudima da odakle ti to čitaš i gde nalaziš? Pa raznorazne knjige, zadnji pisac je Dragan Jovanović. A, dobro, znam. Čuvar kosmičkog levka, zadnja knjiga. Leonardo na Dunavu, njegova knjiga, ima puno tih knjiga. Onda istorija, Glas Serbone. Znači da se ljudi da bome. Da, da, Glas Serbone, časopis tu. Jasno, jasno. Tu je sve to, ima, dosta sada ima i na internetu, tamo ljudi mogu da ukucaju. Jasno. Jasno, Gorane, moramo da ga ovde... I tako, važi. Da, da. I da ga kratimo, i to je srpska reč. I minc po minc, ili što bi rekla ove snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole po košenju rošina i starletani vazelinom podmazani šlic po šlic na kolenca, od napred u visinu muška do penca. Dođemo do kraja u emisiju, a da bi cirkus mogao da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu, popeli. Oni imaju originali za svi opeli, original GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara per taj kilo. I u Grandi u Konstantinov konak na Vinik i najeftinije jagnjetina u Srbiju. Samo u skupštinski restoran pojeftino.
Nije da se pala, ali stvarno su najbolji auto. Strale u Leskovac, polovno vozili iz uvoz. Ne treba da znate višu matematiku da bi kupili najbolju, najjeftiniju kućnu plastiku Milena Plastika u Vlasotince. Za sve generacije Beni klakeri u dve varijacije. Beni, žuti i crveni. Braća su optilne milicajci i sestre poptilne milicajke. A, sinoć. Juče, ja pa sinoć. Bože, sinoć. Juče, fino su se onako dotera. Lepo su. Što kaže deda stara Cicerom? Kod nas nema mafiozi, ima mafiološi. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću. Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Ako vas obuzme potrošačka euforija, za vas je dušu dala Viktorija, vrhunski kućni tekstil, odmah pored bivši motel Latinu Leskovac. Odavno znaju svi vrapci. Najstočna hrana jabuka, da oližeš papci. Vele prodaja Grdelica D.O.O. u Grdelicu. Sa svega Mercedes i Iveco kamiona glad prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona plus elitbe Jogi transport. Više neće bušite rupe na Kaiš kad osetite miris na stari Niš. Na svi znana, jedna jedina, Nišlijska mehana na dve ulice. Braće Dimljene Srbi, sestre Dimljene Srpkinje, Sunčani, Kvarcovni, Zatamljeni, Ladovina, Nijansirani, Zagaziti, Koks, Prikadeni, Antracit Srbi, Favela na Garavela, Ćavela, Romski četvrt, Gypsy Town, Cigana Becirk, Žitan Arrondisman. Kvarta Cingaro, što rekao brat Indir, zvani Crni džung, 101. Indijsko koleno. Moj beli druže pralamio, kako si znak kad je muškarac doživo organizam? Kad se obrni, počne da hrće. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara, Logos trgovine, napreko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete, telo istešete i mišići isklešete. Brand teretana Herkul u Leskovac. Svi pravi gurmani odmah ima da go na dušu, jer Mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda novica sa dva sina, društvo zaštitu na kitovi, ako možda jašite na delfinu, možda jašite na kitu, tek pa na tutku, to je na tutci. I ponižavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi talasovi na mnogo megaherci, mega trepovi, mega pici i mega kare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šljiskamo, pošljiskujemo, ušljiskujemo, rašljiskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo, jutro klekčimo, izguzokipujemo, istiskujemo, izeđujemo, guzu manipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetujemo, funijamo. A slobodno dostavljajte novi izrazi za golemu nuždu i magiju, ho, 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 katranjošemo, murdarimo. Golemu nuždimo se od Eiffelovu kulu, mora davalski toranj i to digitalno, no digni, digni, pardon, digi, digi, digitalno. Čukamo u bubanj, potok, a nablaćuju nam u vrčin. Nice, doljevac i to debelo, keš. Metrojšemo, plavomostemo, razdevičavamo, deumferišemo, to Miki sve radi, pa zašiva, krpi. Prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo. Kurčlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Peča zvani Freud. Na svi u kuću načisto lakne kad se baba plakne.